10 kurčevih zapovesti. Ja sam tvoj jedini kurac i nemoj imati drugih kurčeva osim mene. Ne uzimaj zalud kurac u usta i ne pravi od drugih kurčeva idole. 6 dana radi, a 7. se kurcem sladi. Nikada ne poželi kurac bližnjega svoga. Ne ubijaj se kurcem bez potrebe. Ne stavljaj kurac gde mu nije mesto, ako nekad moraš, onda nemoj često. Ne svedoči lažno jebanjima. Ne podsmevaj se drugim kurčevima. Ne zavidi drugim kurčevima na dodatnim santimetrima. Voli svoj kurac, mazi ga, pazi ga i nikada ga ne zovi penis.